Daš, good game sir. Naravno, prijatelje, igrat ćemo do jutra, et. Ne mi ne misli za neću, et. Prijatelje, promenimo malo, igrali smo E5, E6, D6, C6, lepa. Karakan, igrano mnogo puta, analizirano mnogo puta, dođi kod Ekija, napunjene paprike, lepa zemlja, sve su lepe. Ja pričam da su sve lepe, ali znaš, ne vredi pričati, čekaj se im drži vodovi. Dođi mi Fide Majstore, igraš protiv Švabe, et. Ko je Švaba, čime se bavi Švaba? A šta će on u Nemačkoj? Odkad je on u Nemačkoj, tako dalje, et. Čekaj, stani da vidimo, čekaj, stani imam brojna, čekaj, stani mora da vodi na more, et. Dena, ovaj će da upali ringla ako nastaviš ovako, et. Pa nek pale ringla, prijatelj, što mene tiče, nek upali elektranu, et. Uspio sam u životu, zavide mi svi, good game. Deki, jel samo blic? Da, samo blic, prijatelj, ovde samo blic. Ovde samo, ma vodimo ljude na more, to je to je. Prijatelju, ajde vidimo kako se snalažiš ako ti žrtvujem pešak. Ili neću, ja šalio sam se, neću, idiš odatle. Dobro, dođi mi, dođi mi! Dođi mi, koje nisam razumeo, izvini, možda mi samo prevedeš na srpski, nisam baš razumeo. Čekaj, ste mi sintiramo nekako, ljudi, vas je koji devet. Ljudi, bacite neko njegu, čekaj, stoni prijatelji, da ti udarim jednu bananu ovde, za početak, pa da se ti ja dogovorimo. I jednu bananu! I stoni, viš kako puca, vidite. Čekaj, prijatelji, čuješ da puca! Čekaj, stani, drži vodu, vidite. Dođi mi, zemlja, če! A gde da dođem? Kako da dođem? Čim da dođem? Kako da dođem? Kako se putuju do Nemačke, ljudi? Treba mi za novine. Ljudi, može niko da mi objasni, ako nije problem, kako da stignem do te Nemačke? Kažu da je tamo dobro, vidite. Kažu, traži mi sunce moje! Čekaj, stani prijatelju, kako da isfinterim ovog Zemljakovića? Ali imam neki potis, ali imam neki potis! Čekaj, stani cepa, je dobro? Gde negde je pivo, može neki vic? Nema vic, pa trolebo sam. Pa kako da stignem tamo? Skoro izbacio neki sajt od Jacks generala, 3500 koristim mašinom, banalno su im uzeti po eni. Pa, to je skoro bilo, to je skoro, vidite. Ili može neki vic, prijatelju, pusti vic. Vidiš, prijatelje, da sam u problemu. Nije mi sad malo do viceva. Čekaj, malo, prijatelje, nije mi malo do viceva. Čekaj, prijatelju, moram tu da promenim ovo drvo, ovo mi smeta. Deki, super si snašao na intervju, hvala puno. Hvala ti do neba. Hvala, prijatelju, pivo, et. Pa, ja pričam samo običan čovjek, a ljudi mi ne veruju. Prijatelju, ja pričam samo običan čovjek, ljudi mi ne veruju. Znači, samo običan čovjek koji vodi ljude na more prepodne. Da se složimo. Znači, vodimo ljude na more prepodne. Čekaj, stani, da mu udarim jednu žvakicu, dobro? Hvala ti za dane, et. Ovde se radi, dobro? Da li ganjaš? Ne. Ja, imaš samo 20 godina, imaš samo imaš 20 poraza. Dobro, pozdrav, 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 pozdrav. Pozdrav za sve ljude, poput mene, za onih koji ću treći. Deki, ti si životinja, et. A što da ne budem životinja, prijatelju, izvini. A čime se bavi ta životinja? Prijatelju, možeš samo da mi kažeš reči dve. Čime se bavi ta životinja? Ako može mi kažeš, ako nije problem. Prijatelju, pojedemo ovdje. Prijatelju, pojedemo ovdje. Čekaj, stani, pojedemo ovdje pa zagovorimo. Čekaj, stani, polako. Deki, koliko imaš godina i čime se baviš? 99 godina prodajem povremeno patofne, sunđere, kese, kese, kese. Navali, narode. Prijatelju, povremeno prodajem kese. Čuo sam glasili životinje radi u rudniku. Znači, čuo sam ja, prijatelju, da životinje ponekad vodi ljudi na more. 145 pobjeda, et. 145 pobjeda prepodne ili 145 pobjeda popodne, et. Čekaj, Deki, svintiramo nekako, dobro? Polna učena, uporna Nemac, dobro, kako Deki, 90 nisi? Pa tu negdje, et, zaboravim se, biće teško, biće nešto tebe, et, pozdrav, pozdrav, pozdrav. Deki, da je on nije bio pozdrav kecu u Nišu, et. Prijatelju, nije kecu podne, kecu u Nišu, zapamti to. Prijatelju, kecu u Nišu, da se složimo. A kod Niša ona meni reče ko te šiša. I kokice prodajem prepodne. Znači ovako, demodržno-modržni radovi, patofne, lusteri, čizme, i tako tako dalje. S ovim igraš jedan sad još, jedan sad igraš s njim sa vremena kamura, dobro? Pozdrav, pozdrav, gde se zemljače? Prijatelju, kako da ga isfintiramo? Čekaj, prijatelju, prijatelju, kako isfintirati čoveka? Zanima me, prijatelju, što igraš na ovako neki potez. Prijatelju, zanima me što igraš na neki ovako potez. Treba mi za novine, mi treba. Šta, prijatelju, igraš na neki ovakav potes? Dobro, good game. Zašto ne može da pojede tvoj loca pijunom? Zato što neće da može, prijatelju. Prijatelju, neće da može! Čekaj, stani, prijatelju, da ga isfintiram ovde. Čekaj, prijatelju, da ga isfintiram nekako. Dobro, da stani igraš na ovom kantu. Čekaj, Deki, verujem da ćeš imati 50.000 ako Bog da. Ako da, Bog. Zašto ne može da pojede to? Zašto? Si bolji od Magnusa. Ko je Magnus? Čime se bavi Magnus? Pa pojedi loca! Joj, ne može. Čuti, prijatelju, ne može, et. A mogu tu da pojedem, prijatelju, mogu tu da pojedem. Mogu, prijatelju, tu da pojedem, et.
prijatelju, mogu tu da pojedem, pojedem ovde, mogu ovde da pojedem, dobro, hoće li biti sutra put do, naravno prijatelj će da bude put do, naravno prijatelj će da bude put do, doktore, doktore, ajde reci šta mi je, nije ti ništa, zapamti, nije ti ništa, joj, sad ću da ti pokažem što sam postao doktor, prijatelju, sad ću da ti pokažem što sam postao doktor, samo da ti javim je, sad ću prijatelju, mnogo brzo da ti pokažem što sam postao doktore, doktore, ajde reci šta mi je, pa neće tebi deki ništa, šta ti je prijatelju, šta ti je prijatelju, šta je prijatelju s tebe, neće tebi deki ništa, prijatelju što dalje igraš ovo, šta je s tebe, prijatelju šta je s tebe, prijatelju šta je s tebe, što dalje igraš ovo, good game sir,